I pozdrav svima, danas igramo GTA San Andreas sa šiframa, ovdje Stefan sa kanala Stefan Super Show. Celu igricu ću preći sa šiframa i ova epizoda možda bude iz par delova, sad ću ukucati šifre. Samo tako. Sada možemo da idemo. Možda video bude iz dva dela, zavisi koliko bude trajao zbog uploada. Inače, evo, mnogo dugo traje upload, ne znam zbog čega, zato snimam kraće. I eto, da znate samo zašto snimam klipove u delovima. Evo, idemo na prvu misiju, ali prvo ćemo da uzmemo oružje. Tako. Ako neko želi neke šifre, stavit ću sajt pa posjetite. Snimam celu svesku ispisanu. Eto, ali znam na pamet, ovih 8. Znao sam i više, ali više mi ne trebaju. Remontat ću snimke, da ne bi dugo trajao klip. Da samo gledate kako igram. Da ne bi dugo trajao klip, kao što sam već rekao. Vidite, ako me možda malo čujete slabije, to je zbog nije zbog mikrofona, ali ne znam zašto se čuje slabo. Sad ću uskoro da dobijem slušalice i mikrofon, slušalice s mikrofonom i onda ću s njima da snimam. I nadam se da ću se čuti bolje. U stvari, zašto mi idemo biciklom kada možemo kolima? Ne možemo. Uzet ćemo od policije. Vidite kako su oni ljubazni. Dali nam auto. I zato oni sada idu peške. Da. Stvarno, jako su ljubazni. Pazite, gledajte. Da. Nego se vratim jedna bicikl i očigledno ne može autom. Ne znam zašto. Verovatno zbog zadnjeg snimka napravljen je na biciklu. Verovatno zato. Mislim da ćemo stići, da neće biti u delovima klip. Ali eto, ako bude zazvonio alarm, a bio kraj misije, snimat ću duže. Ja znam da će duže se uploaduje, ali nema potrebe da snimam dva klipa. Evo sad ću da čutim, da njih čujete šta pričaju, ali imate i dole taj titel kako se zove. Tako da možete i dole da čitate, ako znate engleski. A pogrešno skretanje i ubit ćemo dilera odmah. Znači ja sam u igricu prešao 4 puta. Evo, ovo mi bio 5. sa šiframa. Teo sam
onda snimim sa šiframa, pa sljedeći deo bez. Mislim, igricu od početka bez šifri. Pa da, neće biti potrebe za to deo. Možda, ako ovako nastavim, će biti. Biće. Neće biti, nego biće. Ali, vidjeli smo Grove Streeta, tako da nema potrebe. O da, nema potrebe. Abuelo. Idemo još 4 sekunde. Da. Evo, produžit ćemo klip. To si video, to je klip kako polovi. Ja sam upravo izgubio vreme tako što sam pao sa bicikla. Da. Move it, CJ. You embarrassing us, nigga. Evo, uspjeli smo. I got what them motherfuckers don't. Ne možemo da premotimo ovaj snimak. Rider, nigga. So when you leaving, Carl? I ain't sure. Eto. Thought I might stay. Things is fucked up. To je The to. last thing we need Što is se tiče ovog... Aha, ajde čekajte da sejvujemo. Otkud meni sačmara? Ako neko zna, nek napiše u komentarima, pošto stvarno ne znam otkud mi sačmara. Eto. Da, ovdje sam prešao 3 puta i jedan put kući. Eto, to je to što se tiče ovog videa. Lajkujte, šerujte, subscribeujte se na kanal, mi se vidimo u sljedećem klipu. Poz!